Potpredsednik Narodne skupštine Republike Srpske Denis Šulić iz SNSD-a rekao je da predstavnicima OHR-a nije dozvolio da prisustvuju sutrašnjoj posebnoj sednici parlamenta o vraćanju nadležnosti oduzetih Republici Srpskoj. Kancelarija OHR-a poslala je službi Narodne skupštine obaveštenje da će njihov predstavnik prisustvovati sednici. Napominjem da to nije bio ni zahtev ni molba, već obaveštenje. Kao predsedavajući obavestio sam ih da im to nije dozvoljeno, rekao je Šulić, prenosi Srna. On je s druge strane istakao da je predstavnicima Kancelarije Evropske unije dozvoljeno da prisustvuju sednici. Oni su se obratili Narodnoj skupštini uz puno uvažavanje molbom da prisustvuju na sednici i mi smo im to dozvolili, naglasio je Šulić.